Ovo je snimak jela svećenja od pre nekoliko dana u Donjem manastiru Ostrog. Došla devojka Đavoimana i polako smo je privodili. Toliko je vrištala i toliko je skakala da nije bilo moguće da ostane u crkvi. Bila je ispred i kad se čitalo ono zadnje evanđelje, vladika je rekao neka uđe. Ona polako počinje i prilazi i počinje da dahće kao pseta. Tako vrišti čovečanstvo pod dejstvom zla. Čuje se molitva. Ali to je u isto vreme divan krik. Jel ne kriči ona? Kriči Satana u njoj. Jel ga prži evanđelje? Prži ga evanđelje. I uskoro čujte sad ovo. Kada se završilo čitanje evanđelja, ona je ostala na podu kao mrtva. Kao u Svetom pismu, kao u Novom zavetu. Izađe iz njega duh i svi pomisliše da je mrtav, a Gospod ga podiže. I tako je vladika, naš Jovan Purić, podigao tu devojku koja pre toga nije mogla ni da govori, ni da se kreće, samo se tresla i ovako dahtala kao pseto. Ona je kao bila, kao ne, uopšte nije znala gde se nalazi i samo se krstila i zahvaljivala, držali su je, još uvijek nije mogla da stoji na nogama i posle toga je normalno izašla.